Jovanović je otkrila nepoznate detalje pa se osvrnula na svog dečka, ali na krofak ovog prijatelja. Učesnica elite Mioni Jovanović je nakon njenog dečka Nenad Aleksića bila sagovornica Darka Tanasijevića. Ona je otvoreno progovorila o odnosu sa Stanislavom Krofakom. Miona, mnoge stvari smo saznali u Stanislavu u toku nedelje za nama, kazuje Darko. On je dečko koji ima svoj privatni biznis, sportista je, ali nije istina da je on bio bajan i sjajan. Nikog ne zanima kakav je bio prema meni. Učesnicima je važno kakav je sa njima, da mogu da se našale sa njim, ostalo je manje bitno. Nije bio najgori, ali bio jedna osoba na početku, a posle druga. On je mislio da hoću da ga preduhitrim i kažem ono za ona mesta gde je išao, a nisam. Znam ja mnoge stvari o njemu, kazala mi ona. Koje, jel su skandalozni od ovi koje smo čuli, upitao je Darko. Ne, tiču se te stvari našeg odnosa, nego nečega što je pričao, ali nemam nameru da to govorim javno. On govori da je mene testirao da li sam laka devojka koja bi otišla na takve žurke, a zapravo istina drugačija. On se dopisivao često s jednim drugarem, to mi je bilo sumnjivo. Morala sam da istražim u čemu je reč. Stanislav mi je priznao da su njih dvojica išli u te barove. Posle toga on je meni predložio da odem u taj bar, a nakon što sam ja rekao da mi ne pada na pamet, on je rekao da se šalio, istakla je Miona. Miona, zbog čega ša sumnju tvoje emocije smatra da nisi u celosti prebolela Stanislavu, pitao je Darko. Ne znam, iskreno. Darko, u jednom momentu ja mislim da to radi, da bi me bockao, već u drugom mislim da to stvarno misli, kazala je on.